Znate šta, gospodine doktore? Da. A gospodin Viktor je stalno na nekim sastancima. Da, da. Mislim, nije biti lako direktor ovolike osiguravajuće kompanije. Izvolite. Znam ja, to je cijen vrlo dobro. Ali vi zaboravite da sam ja jedan od radnika te osiguravajuće kompanije. Da, da. I znam kako je teško voliti. Ali on je jedan najboljih i najcenjenijih direktor ovih prostora. Najbogatiji kako se gleda. Slažem se. Antonet, šta ćete ovdje? Doktore, dobar dan, kako ste? Hoćete da popijete nešto? Ne, hvala već ovdje. Pa ja ovaj zbog dogovora... Zar ne znaš da su gospodine i gospođe izašli? Pa valjda sad da vidim, ali čuo sam neke glasove. Ma kakve glasove? Pomislila da su se vratili. Ma, nisu se vratili, ne, izađi. Ovo sad da vidim. Izađi brzo. Ne, ne možeš biti uvijek on neki. Gled, kako ste vi strogo... Znate šta, gospodine doktore, tako mora sa ženama. Ako ne držite vi njih, one će vas pritisnuti. A to nije moj način. Bravo ti je, bravo. Znate šta, gospodine, moja žena je verna kao pas, ali ljubomorna kao tigar. Možda je nešto ubrazila zbog jedne nove sobarice ovdje. Sobarice, da, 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 ne znam zašto. Magu ste vjetjen. Ne. Nego sad sam se sjetio, imam tu blizini neke pacijente, pa će ovo slobno vreme iskoristiti i pobeđen. Zato idem ja. U redu, ispratit ću vas. A da, umalo da zaboravim. Kažite gospodinu Viktoru da sam predao njegovog prijatelja... Carlosa, da, da. I kažite mu da mirne duše može da ga osigura, jer je zdrav kao bre. U redu. Etijen, da li će se gospođa Raymond... Oj, svinite, gospodine, ja nisam videla... Etijen, da li će se gospođa Raymond brzo vratiti? Pa ne znam, gospođo, ali kada je odlazila, izričite mi je rekla da je obavezno sačekati... Da, i meni je to rekla, zato će pričekati magašku. Umalo da zaboravim, ovo je gospodin doktor, glavni lekar osiguravajuće kompanije gospodina Viktora. Drago mi je. Inače, gospodin doktor je pregledao vašeg muža, Carlosa. Moga muža? Da, ima sam tu čast da pregledam gospodina Carlosa. Moj muž se pregledao? Pa šta mu je to palo na pamet? Pa on želi životno osiguranje, a lekarski pregled spada u obavezan dokument svih osiguravajućih kompanija. Gospodin, moram da vam čestitam. Imate muža savršeno zdravlje. Rekovi, i burnom temperamentu. Da, on je zdrav čovjek, ima buran temperament, možda i previše buran. Da, slavim se, ali sad mi izvinite, moram na neki pacijenta, a treba da se vrati. Doviđenja, gospođo. Prijetno. Ispratit ću vas. Moj Carlos, hoće da se osigura? Dobar dan, Šta kažete, nisam vas baš najbolje razumela. Ne, ja sam odavde, moj muž je iz Španije. Molim? A znate šta, kako bi bilo da pozovemo sobara? Etijen! Znate šta, nisam odavde, ja sam došla kod gospođe Raymond, imam ugovoren sastanak. Vidite, Neki stranac? Ma ne, gospođo, gospodin Kamije neće gospodina Viktora, sin njegovog rođenog brata. On ima, znate, govornu mamu, u stvari on više mumla nego što govori. Da, stvarno mumla, ništa ga nisam razumela. Čak to ume da bude i vrlo neprijatno kad ga čovjek sluša, mada kad ja sam ga duže slušao pa mi je suho naviklo na to. Da, vrlo neprijatno, vrlo neobično. Vrlo, znate šta, gospodin Viktor ga je zato i zaposlio ovdje i on, jer on, jel te, nije mogao da nađe posao sa takvim glasom. Štep. Tako lep, tako uredan. Znate šta, gospođo, on je lep i uredan, ali džaba, on zbog tog glasa njegovog do sada nije mogao ni devojku da nađe. Mislim, znate na šta mislim. Mila, moja je. Raymond, konačno. Ostavite se. Pa gdje si bio, čekala si te? Imala sam neka posla u gradu. U stvari, ne znam kako da ti kažem, Lisijan, mene moj Viktor vara. Šta? Viktor te vara? Da, vara me, bednik me vara. Ali uhvatit ću ja njega. O, Bože, pa kako si me sad iznaladila, stvarno ne mogu da verujem. Lisijan,
Kakve sjenice mi radile prijateljice, znam da mogu sve da ti kažem. Pa baš si ljubazna i hvala ti. Onda mi reći. A šta da ti kažem? Eto mi kako da ga uhvatim. Ma otkud ja to znam? Prvo otkud znaš da te vara? Možda je najverniji muž na svetu, možda grešiš. Posle svega, ne vjerujem. U ostalom, šta bi ti rekla kada bi tvoj muž iznena da prestao da to bude? Razumiješ? Pa kada bi prestao da bude zainteresovan za nežnosti u krevetu? A, to, rekli bi hvala Bogu jer mi ovaj moj dosadio. Evo, radi mi to. U duši ja sam mislila, to bi zašla ljubav dosadna, pomešala ljubavnika da nađem. Ljubavnika ti? Ja moram priznati da sam bila u iskušenju. Pa nije ovaj da nisam prijatelja kako mi se udvara turneja. Turneja? Ali on je meni sam nekako ženska sa onim mekanim ženskim pokretima. Pa ja se mislim da je i bradu pustio da bi sakrio tu žensku stranu u sebi. Ali, reci mi, zar on nije blisak i poslovni saradnik i prijatelj tvoga muža? I samim tim je prirodno predodređen za taj ljubav u vezu. A što se njegove ženska sa strane tiče, varaš se, drago. On stoji za opasno sam. Stvarno? Pa dobro, ali pored toga ne mogu da verim da si ti o tome odlučio. Mišljala sam, ali sad, da mam posla kad me muž vara da ja tražim ljubav. I daj na tebe nešto kažem, sve što si do sada rekla ništa ne dokazuje. Ništa ne dokazuje. Ništa. Dobro. A ovo, a šta je to? To su, draga moja, crni pozdrav. Tvoga muža, pretpostavljam i kako je to dokaz? Jutro si ih je dobio poštom. Poštom? Da, dobio ih je poštom zato što ih je zaboravio. A gde? Pa znaš gde ih je zaboravio? Jo, ne, proši me gde. U hotelu kod vragolaste mace, draga moja. Kod one vragolaste mace. Kod one vragolaste mace, ne, sam je gotovo, ja sam prevar. Za Boga. Pa ima još šta? Ja upravo dolazim iz hotela kod vragolaste mace. Išla si tamo, pa znaš što si išla, za Boga. Išla sam da razgovaram sa njim vlasnikom i da vidim da li moj vidio ikada bio tamo. A on, ni da čuje, što mi je rekao? Gospodin, kada bih ja dala mišljenje koje dolaze ovamo, vi prvi nikad ne biste došli, sami ste bez odnaha. A šta si ti očekivala? Pa takva mesta moraju da budu diskretna, to ti je diskrecija, draga moja. Kaži mi šta da radim, reci mi, posavljaj me. Čekaj, si razmišljala o tome da porazgovaraš sa mužem, pa da ga pitaš, pa... I ti mi to sad. A to? Da razgovaram sa mužem. Da. Kada će on da prizna, ima da poreći sve, a kada ću ja da ispadem kriva? Pa, znaš šta, meni upravo pade na pamet nešto sam gledala nekim starim filmovima. Šta? Pa, možda je malo filmska priča, ali mislim da može da upali. Priča šta? Uzmeš liste hartije za pismo. Dobro. Dobro ga namirišeš i uputiš pismo svome mužu. Ljubavno pismo, razumeš? I zakažeš mu sastanak sa njom i to u hotelu kod vragolaste mace, draga moja. Ja njemu sam. Da, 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 na koje razume si ti odeš? Ako on dođe, stvar je jasna. Da razumem i super ti ideja. Pa da. Prepoznat će mi rukopis. Jao, hoće verovatno. Vidiš, nisam o tome razmišljala. Ali neće tvoje. Moj? Tvoj rukopis ne poznaje. Neće imati pojma da smo mi pisale. Ti ćeš mu pisati. Ja? Da, ti ćeš. Može. Daj mi ovakvi papir, tako će ga nakititi. Nećemo. Nećemo. Ovde idemo u moju sobu. A neće uzmeti. Izvinite, gojmo da meni drugi rato nikdo. Bravo, da mi pa nije se radio što je, zašto? Pa imam neku poku da mu dam da pocit, neki ima neku ne ga pitam. Trebalo bi uskoro da se radi pa mada da je. Eto, gospodin, nije ljubo neka ne mogu gojmo ljubo. Evo, znao sam, kako ne neko malo času ste tu vidjeli. Ne govori ti on o tome, on ti kaže da se zavratila da mi nisi dugo čekao. A, to, pa izvinite, gospodine, vas malo čas, sam baš najbolje razumela, znate, ja sam malo nagluva, ne čujem dobro. Pa nema veđu, ja sam malo, a sve ću po na njih nije tako. Da, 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 što želim. Kaži ti ima malo govornu manu. U govornu manu? Nisam primetila, ne. Dajte ti divni čutu, a ne da na bunu ne idem, a vas nešto ne bude, vidimo s njega. U njegu otvore. Malo govorno mano, kako izgleda velika govorna mana. Nemoj da si, ma, hajde. Ali doktor dolazi, šta je? I jeste, gospod, da li će za 5 minuta će doći. Sve osmjavić društvo, pa bih molio da mi potušiš. Značiš mi to kasnije. Pa kako? Idem do svoje radne sobe da pogledam poštu, sad ću se. U redu. Ah, pa to je pići koje ja najviše volim. Ovo je tako, gospodine. Ne, ali ovo. Hvala. Vi ćete sami? Pa Bože, naravno da ću sami. Mogu li onda na trenutak izaći, gospodine? Znam, ne, dečko, samo mi. Hvala. Da. Gospodine, to ne je bitno, ma dvome. Šta?
da kažem? Kažem, Viktor Malove! Viktor! Popogu čoveče, ja vas ništa ne razumijem. Ti! Moj rođeni Viktor vas zove. Ma pobogu čoveče, kažite. Pa kada ćete se naučiti da govorite kao sam normalan svet, pobogu? Kažite najnormalnije svet. Njeten! Mi? Da li je gospodin u svoj sobi? Njeten, ugratam! Bar, dok ovo nagoč! Daj, Bogu, zašto ne razumiješ? Pa kako da je to ne? U gradu nebo, mi smo nove, a to ne mogu nije nove. I onda nagljamo tamo, pa to mi ide, pa ne smo tamo. Dobro, dobro, smirite se. A inače, šta je novo? Kako vaš ljubavni život? A da, da, ovde važite za Svetog Kamija. Svi mislim da ste najbolji još uvijek nevini. Stalo vam je dobro glasa za mene? On ima nikde ne stoji. Pa dobro, nego kažete mi ste poslušali moj savjet. Oj. Pa se možete u potom kod dragova ste mace. Ma tu gdje moni vam. Gdje moni vam. Ovo šta je bilo sam, ne vidite da smo sami, nema nikoga ovde. Jeste li poslušali? Je. Pa kažem ja vama, kada je počela se provedem, ja uvek tamo ode. Nigo, tamo sam zaboravio nekom ko mi pa na Viktoru. Šta kažete, tamo ste zaboravili nešto što pripada Viktoru? Da, trne, odem trenio. Tamo ste zaboravili crne pozem trege. Pa ne, nećete, nadam se na nešto da nikakav novni vidi Viktor po novom. Ma nećete, pa ne znam kako ste mogli da mu napravite broj. Ma nećete, svi nam napravite broj. Pa ja ti se uradu, tamo ne je odradu. Da, da ne gumao da zaboravim, donosam ono što sam obećao. A taj to? Veštačko, nekce! Dovode njih te! Da, da, ponosa. Nego prvo da pogledamo, zašto vi ne možete govoriti? Aha, nečari, shod se nije formirao na vreme, ili glasno imate da se odbivam, što njegaj gubaju do njih. Da, da. Ne, te ti mi pomoći da govorim? Kao svi normalni ljudi. O, dajte mi te. Stani! Šta radiš to? Šta radiš to? Pa to prvo treba staviti u rastu borne kiseline. Ko zna ko stakne sve to ruke kroz, razumeš? Ako me neko bude trebno, odmah te daj, onda daj mu. Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ajde. Paži. Kamis! Gde si, Kamis? O, doktor, dobar dan. Dobar dan, Kamis. Samo nešto kuraj, sad ću te. A, kuraj, da pala. Da, da. Nema mi ništa. Bio sam malo prije, znam, me ti jedan nije rekao. A da, zbog uverenja Karlosa lekarstva, da tako? Da, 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 dobro. Čiji ste prvorazine? Prvorazine, ostalo. Evo. A imate još od sebe? Ima, izvolite, poleti sam. A šta ste ono htjeli da me pitate? Šta je bilo? O čemu sad bih reći? Doktore, prosim da vas upitam za lekarski savjet, a stvari je dosta delikatne prirode. Slobodno, slobodno. Zato sam ovo. Vidite, znate da imam divnu ženu? Slažem se, u potpunosti. I među nama se mogu pohvaliti, za nju sam odbio suprug na visini. Razume se, da. Na visini čak i više. Ma razumem ja sve to, ali zbog čega li kuje, čemu to? Da vam objasnim, sjećate se onog filma, imate li šta da prijavite? Znate ono, mlad bračni par nakon venčanja kreće na svadbeno putovanje i tamo su hteli u spavaćim kolima, znate, da. Ono? Kada u jednom nezgodnom trenutku na vratima kupea se pojavljuje carnik i svojim neumešnim imate li šta da prijavite, grubo prekine taj... Da, da, sad se sećam tog filma. Jednom reću za mladog čoveka, on se pretvore u opsiju. Kad god bi hteo sa svojom ženom da nastavi tamo gde je stao, prividio bi mu se carnik, čuo bi ono njegovo imate li šta da prijavite i... Klec. Nešto, vrlo nešto, dragi moj. Kako, dragi moj? Upravo to se meni dešava sa mojom ženom. Molim? Da, da. Jednog lepog dana ili, tačnije rečeno, jedne odvratne noći. Da. Bio sam onako baš raspoložen, razumete? Saopštio sam to svoj supruzi koja je odmah prihvatila. Gotovo smo otrčali spavaću sobu kada odjednom... Ušao je carnik. Tako neko. Da ne valja, ništa ne. Posjetio sam se sad, sad. Pomislim, danas ne valja, sutra će valjati. Da. Onda sutra kažem sebi, pazi prijatelju da ne bude kao jučer. Obuzmi me neki nemir i... Jadni moj, Viktore. Da, da, jedno tada više i ne pomišljam. Nego da mi napravim da je predložim, jer uvek isto. Vidite, prijatelju, vaš slučaj, vrlo čest slučaj, mislim, vi ste žrtva autosugestije i na vama je da to sami prebrodite. Ovo što ste ispričali meni, mogli ste lepo da kažete svoje žene. I to polako, smireno. Ona bi se zasmijala, zajedno biste se smijali i tako biste rešili da problem bude rešen. Mislite? Da, da, da. A u ostalom,
Treba vam više vežbe, više sporta, dragi moj. Suviše radite, pogledajte. Bravo se dobro. Da, da. Ali kad sam već tu, dozvolite da vas pregledam. Da, da, mislim da bi to bilo najbolje. Da. Da se sutim, jel? Ma, slobodno, da. Moram da rečem prvo. Ale, samo trenutno. Kako ste, doktor? Pretpostavljam da ste došli do moje žene. Da, u stvari, ne, u stvari, joj, mi smo gore, ja sam samo sišla kako bi donala jedno, u stvari mi smo gore, i doktor, i doktora sam malo čast videla, pa... Da, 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 pa. Dakle, ne mora da vas upoznajem, jel? Pa, ne treba. Idem ja tu Raymond. Idite kod Raymond. Idem. Pismo za gospodina Viktora. Za mene. Malo to se gledalo. Hvala ti. Što je gospodina? Čudno miriše. Preku dobijem pisma koja mirišu. O, i vi ste tu. Dozvoljavate? No, naravno, da. Ma, nije moguće. A šta to? Ništa važno. Da nije nešto neprijatno možda? Ne, ovo je za neko osiguranje, poslovno. Za neko osiguranje? Da, poslovno, zaista. Poslovno? Da. Mislim da je sve jasno. Raymond, šta ti je sad? Raymond! Šta je sad opet? Ne znam, i meni je... Žene i opet neki njen, kije petreze, neko... Vidite, mislite, pogoditi šta je ovo? Šta to? Viktore, popoju, ja čekam da li... Na potpis za dokumenta. Slušaj, baš dobro što si došao. Pa molim te, mislim, čekam... Sjednica! Pusti sad dokumentaciju! O, doktore! O, gospod. I vi sad to kako ste? To je dobro, sjedi. Ovo sešću, redu. Dragi moji, neverovatno, ali istinito, postao sam zavodnik. Molim? Zaprepašćeni ste, ništa nisam izmislio, ovo slušajte. Dragi gospodine, ja sam ona koja nije pogleda skidala sa vas pre neko veče u baru. Izvini, sa tebe. Sa vas? Da, baš tako piše. Nije skidala pogled sa mene. E pa doktore, ovo je stvarno nevjerovatno. Bili ste u loži sa vašom ženom i jednim gospodinom Polako i jednim gospodinom, to si bio ti. Ti si bio preko veće se nam uvada. Logično da sam bio, ali baš me zanima šta piše dalje, čitaj. Evo, neki ljudi kraj mene su rekli vaše ime, tako sam saznala ko ste. Kako je to mudro? Od tada samo o vama sanjem. Nije valjda. Samo meni sanjem. To piše. To piše, dragi moji, piše. Spremna sam ludost da učinim. Hoćete li da ludujete sa mnom? Čekat ću vas danas u 5 časova u hotelu kod Dragova Stemace. Rezervisat ću sobu na vaše ime. E, bravo, Boga mi. Ta žena ima iskustvo. Hotel kod Dragova Stemace. Oči, vero da je vrlo iskustvo. Zašto da li taj hotel? Da, pravi, sam, dragi moj. Da, ko će da se provede? Joj, da mi. Prezi, molim te, pa kako ja za njega nisam čuo? Pa vi niste ali, gospodin Turner, sigurno jeste. Priznajem, kriv sam. Da. Pa. O, dragi moj. Šta je? Da je. Plakala je. Nije valjda. Jeste, evo, plakala je. Nije. Post scriptum, zašto ne mogu da zadržim suze dok vam pišem? Učinite da to budu suze radosnice, a ne suze očajanje. Nema sumnje da je plakala, evo pogledajte, doktore, pismo je vlažno od suze. Da. Viktore, dozvoljavaš. Evo, ti pomiri se. Aj, jao, šta li je tu u suze stavila te tako mirišu? Suza ima svoju tajnu, suza ima svoju zagnetku, gospodine Turner. Bravo, doktore. I tako dok smo sjedali u baru, ništa ne sluteći, tamo je žena proždirala očima. I si li primetio ti da nas neka žena gleda? Pa vidiš, primetio sam pogled jedne žene, ali mislio sam da je taj pogled bio upućen meni. Da. Mislim, iskreno. Da. Kad malo bolje razmislim, upravo si verovato i pismo tebi upućeno. Molim? Pa jeste. Tebe ženu uvijek primijete, dopada što žena to mora da se prizna. O tebe je pomislila da sam ja, pošto je neko rekao moje ime, pomislila da si zoveš Viktor. Dobre, gospodo, nemamo prederivati. A da, tako je, ne može biti drugačije. Ti si navikao da ženama oduzimaš pamet. Lep si. A, gospodo, ja sam samo simpatičan. Molim. Simpatičan, ne kažem. Pa žene se ubijaju zbog njega. Aj, muškarci. Dobre, gospodo, ja vas volim, nemojmo pretjerivati. Mislim, to su stvarno... Ovaj... Ja sam samo simpatičan. Sad je moguće da ćeš me sada prepustiti. Slušajte, doktore, posle ovoga što mi se dešava, bolje da mu je prepustim nego da se obrukam. Ali, Viktore, vidiš, mislim da si pogrešao zaključak. Izveo pismo i poglasim na tvoje ime. Ajde, pismo, jeste na moje ime, ali je tebi upućen i zato ćeš ti otići na vrata, brate. Molim, ja? To mi dolazi ovdje. Ne. Kao što znaš, ja sutra uveče uopšte nisam slobodan. Znaš da imam večeru s onim Amerikancima.
Pa mislim, kad je takva stvar, molim vas, moj, pa mora neko da ode, ja. Gospodin Tornelo, nije mu trebalo koga da, da vas nagovara. Ko mogu da pri za takve stvari, mene ne treba nagovarati uopšte. Daj mi pismo, ipak. E, hvala. U stvari, čekaj, pismo ostaje kod mene. Uopće, šta će ti ostalo? Lepo ideš u hotel kod Vragovaste Mace i tražiš sobu rezervisanu na moje ime. Gospodo? Ova tajanstvenost golica. Ajmo mi da završim pregled. Ajmo pregled. Nije važno ništa. Idi ti gde si pošao, vidimo se kasnije. Ja samo još jedno piće da popijem i idemo odmah. Hotel kod Vragovaste Mace. Viktor, ideš ovo? Kako prijatno iznenađenje, sinim sam osanjao, znate. Ne, prijatelju, ne hvala. Sada kad me muž vara, da ja ti isto čini, ne zove si u obisnje. Ali Raymond pa mnogi žene bi upravo učinjeno drugačije, zašto ne vi? Iz principa, Tunel, iz principa. Idem do svoje sobe da pozovem gospođu Lucien, jer ćemo ona i ja izaći i vratit ćemo se kasno. Ja. Tako recite, mojom divnom mužu. Da, ali mislim da vaš divni muž ni on se neće vratiti rano. Jeli? Da. Zašto? Mislim da mi je rekao da ima neku poslovnu večeru sa nekim Amerikancima. Poslovnu večeru sa Amerikancima, tako rekao? Da, da. Večera, sutra videla sam poziv. Sutra? Ja. On je pobrkao dan i sad ću ja... Ništa on nije pobrkao, tu je alibi da bi se vratio kasno. Alibi? Ali Raymond po mene nema razloga da priča priča. Znači, ima problema. Ne, Raymond, uverovam da govorim ono što ne mislim. Ja razumim šta mi radi. Sada kada me muž va. I kad znate da to, i da znate da nemate nikakve šanse dok me on va, da vi budete sa mnom, vi ste sada spremni da me ubedite da on meni najverniji suprug na svijetu. Ali Raymond, uverovam da govorim istinu. Tako. Ti mi govorite, viđenja. Ali Raymond, vi ste mi obećali, Raymond, da ste mi nadu. Raymond! Dobro se neće! Pa čujem to! Nadam se, te sada bolje razumemo! Ali to se razumemo! Mi si spustu! Mi si spustu! Mi si spustu! Mi si spustu! Da vas ostavite! I tamo! Gospodine Carlos! Poštovi? Senjor Viktor, on ga nema! Sada je doći on! Samo poslijte moj stav! Molim, bueno! Da nije opasno i sad uvijem s onom kak sam rekao. Hvala vam, doktor. Hvala. Ooo, Carlos, prijatelju! Poštovanje, dolaš. Doktora, poznajete? Si, senjor doktor, zdravlje je dobro. Hvala na pitanju. Dobar, slušaj. Izvinite me, sad imam neke pacijente, moram da obiđu, pa moram da idem. Molim, bueno, samo idem. Samo trudno, shodno vas. Lepo, ovo su zdravljeno ste maci. Kaže vam, ne idem ja. Ma vi ćete ludi ako ne odete. Ma ne idem i to je deset. Doviđenja. Doviđenja, doktore. Doviđenja, no, no, neće piće tu tequila, nema tako da neće, ja pijem piće. Senjor Viktor, moja žena, ona tu negde? Da, da, sa mojim suprugom je, da. Tako i ja mislim, u ostalom, ona rekla da će uzme mene napred. Rekla je da će da vas uzme napred? Pa da, i ona došla. A, rekla će oći pre vas. Pa to isto. Da, da, evo svačemo. No, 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 na nju vidim posle, senjor. Ja bio jutro u vaša kompanija, video vaša, senjor, doktor. A da, to mi je on rekao. On meni umenira! Kako? Ja moram piš-pišu neka mala boca. A da. Porke to? Šta? Porke ja moram piš-pišu neka ta mala boca s krenili za panačka. Pa da biste mogli osigurate, da tako se pravila, da vas je da to prosto leđe. Ja osiguram. Ja tražim osiguranje za moja žena, ne za mene. Čekajte, nećete osiguranje za vas? A zašto po Bogu to niste rekli? Senjor Viktor, ja tražim osiguranje, a ne kao profesionale, vi ne pita porko. Dobro, dobro, nema veze, srećem, to nije veliki problem. Ovako ćemo, vaša će supruga sutra da ode kod doktora, da se pregleda i... Moja supruga ide, doktor? A ne, ja to ne dozvoljava. Ja i bez nju. Čekajte, pa ne može tako, tako su pravila. Senjor, ja pravila mrzim. Ja pravila brise. Ona nema, ide doktor. E punto! Ja ide za nju. Čekajte. U ostalom, ona ne bude osigurana. Čekajte, čekajte, vi ste valjda ljubomorni. No, senjor Viktor, no... Uvredni ste uvredno s tvoje žene. Ko su bezbuke si? Zato što ona zna, da ja zna, da ona zna, da ja ovdje budem mnogo strasan. Aaa, shvatam. Senjor Viktor, u ostalom, vidite li vi ova moja igracka? E, odlok. No, prokupare, igracka zakopčena. Ne, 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 ipak smo... Senjor Viktor, ako ja uhvati moja senjora, sa neki senjor. Senjor. Senjora do nekog ugor. Da, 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 znači... Znači, ona ne bude smela uraditi to. Da, da, u redu je to. E! Ja i dalje čekam na... Čekaj, još nisi otišao! Pa kako da odem... Još nisi otišao! Da odem te čekam na dokumentu, čekam potpis.
pripremi dokumenta za potpis u moje radnje, dolazim odmah. Dobro, najdje si mi rekao malo. Ko bio taj sinjor tu? Gospodin Turnel? Turnel? Da. Moji bliski prijatelji, istovremeno i knjigovođa moje kompanije. Aha, Turnel, sada brada. Divan mladić, samo jednu vrlinu. Ili bolje rečeno Manu. Manu? Mnogo voli žene. Žene? Trči za svakom suknjom koju vidi. Vidite kako mu sada žuri. Aha. To je zašto ga čeka jedna žena. Oj, spera! Ko je ta sinjora? Pa vidite, iskazala mu je ljubav u pismu, ali se nije potpisala. Senjora! Anonimno? Tako je. Anonimno pismo, jer je sigurno, odnosno, pretpostavljam udata žena. Komola Saura, kako vidite vi to? Kako znate vi sve to šta se tu dešava? Pa vidite, ova žena se nije potpisala, ali je vrlo iskusna i konkretna u tim stvarima. Pa u ostalom vidi se i samog pisma. Ona kao da igra zmutili negdje. Baš kod igra zmutili, pa jeste. I po mini su vrlo specifično, evo, pogledajte sami. To meni mnogo me zabavlja. Stavi se pismo, da imam. Karamba. A? Karamba! Šta je bilo? Ja ne možem da verujem s ove moje plave oči! To se desilo. To rukopis od moje žene! Kažete? Bedi! Pitam ga! Polako! Nema šta polako! Čekaj! Nema šta polako! Šta priča ti tu? Ja tebe nisam ne razume! Ne! Razume! Samo kaži! Kažem sve žene imaju sličan rukopis, to nije, rukopis od vaše žene. To rukopis od moje žene, ja vidim same moje oči, a taj bedi tu, ombre, kako ono zove, Turnel. Turnel, ako će dokazi proti njih, ako ću hvati njih, da stvar bude savršena, ja pobijem. Ne, polako, sad što da kažem Turnelu, da ne ide i sve će biti uvijek. Ja ide nigde, ja tebi zabranjujem, i čuti. To glas od moje žene je, zato ja tebi kažem da ti ide pomo, ali brzo! Ali gravo, prijatelj, ali budimo! Jeste me to prijatelj, jesam ti li puta! Budimo rad, puta! Jeste, moram... O, dragi, ti si tu! Da, ja sam bio tu. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, senjora. Kako muž? Muž ima... dobro. Kako deca? Ali mi nema deca. Ah, šteta, bueno, bit će deca, mnogo deca bit će tu. Nadamo se. Kje pas je podigo? Šta ti je? Nije ništa, sa mene nije ništa. Sigurno? Kako pare pre meni, kurma piće... E pa možda ovo što sam te vidjela, zato što gospođa Raymond i ja hoćemo da odemo do grada, pa sam mislila da ti nisam potrebna. No, samo idite vi sa senjora u grade, ja ostanem tu, ima piće, ima sve, zabavno meni tu. Pa, kako pare pre meni. Doviđenja, gospodine Karlo. Doviđenja, senjora. Sigura nešto si mi čuda, ali nisi sigura da mogu, nisi tu. No, ja ne ali ljut na tebe, ja nešto ne znam, ali nije, samo idite vi, samo idite vi. Hasta la vista. Hasta la vista. Ja se gušim tu, ja se davim, ali uhvatit ću ja njih, bednici, kad skupi dokazi, neko bude mrta. Muerto! Biti ugužbana. Žen?
nije valjda da ti još uvek smatraš ovu kuću sumnjivim hotelom, a? Samo ga pa zar nije? Naravno da nije, draga moja. Ovo je prvoklasan hotel. Hotel na svom mestu. Hotel gde dolaze isključivo bračni parovi. Da, ali ne zajedno. Što su to mnogo tiče? To su dvostruki bračni parovi i svaka strana predstavlja svoju stranu braka. I gde je taj poš? O, dobar dan, gospodin Amerikanac. Nobody call me. Nobody call me, I said if you please anybody call for me. Efen? Efen, kutiš mi molim se da... O, gospodine Amerikana, izvolite samo recite šta vam treba. Nobody call me. Ha? Nobody call me. Nemam pojma šta me pitaš, ali ne, nobody za tebe. Ne. Doviđenja, gospodine Amerikanac, vidimo se. Jedi, šta je rekla? Ma nema pojma. Pa pita da ovdje neko traži. Dobro, što ne govori tako da ga svi razumiju? Pa ja Dminića, to ne zna naš jezik. E pa to ne znači da ja treba da razumijem njegov na body jezik. A već treći put dolazim, svaki put ga dama koji čeka pušta da izvisi. Siromaško, ako i sa ženama ovako smutan, znaš, potpuno mi je jasno zašto izvisi. I sredi već jednom tu sobu. Pošto, hvala da sam te video, šta ćeš ti ovde i gde ćeš ti pićem? U bar, kažu ga je barman gazda. Požuri onda, požuri, ne budi se kao prebije. Požuri, dajde, evo mi je da me! Evo mi je da me! Ja stvarno ne znam zašto stalno sređujem ovu sobu, pa će već za meni biti uništena. Dobro, to sam već jednom rekla i poštedi na svojih dubokih suvišnih razmišljenja. Dobro da sam se setio. A nemoj izdavati nikom ovu sobu rezervisane. Rezervisana? Za koga? Rezervisala je neka dama na ime gospodina Viktora. Gospodina Viktora? Da. Direktora osiguravajuće kompanije? Da, i neću nikakav komentar u vezi ovoga. Jesi li razumela? Ako mene nema, a neko bude tražio sobu broj 2, daćeš mu ključeve i bez komentara. Bez komentara, razumela sam. Ti ne da donesem još jedan ja. E, a ja da zoverim, da li je u sobi sve u redu, u baru, u papilu? Ja stvarno ne znam zašto posle mene uvek proveravate sobu. Uzmite pa i sami sredite. Što? No, no. I ovde. Ja. Obično ne dolaziš u ovaj deo hotela. Jeli? Se nije nešto desilo, a? Da, stvarno ne dolazim ovde, ali morala sam da dođem. Znaš, stigao je telegram, vidi, možda je nešto važno. Opet, gospodin Viktor, zadržite mi jednu dobru sobu. Šta izgleda da mu je baš stalo? I uvedite u nju osobu koja je bude tražila u moje ime. Jesi da čula? Ako neko bude tražio sobu u ime gospodina Viktora, uvrštješ ga ovde. Gospodin Viktor, da? Nije li to moja prijateljica Remond? Ne, nije to, taj Viktor, da, ali da, to je taj Viktor, direktor osiguravajuće. Žen! Žen! Hajde, hajde, idi po peškire, molim. Hajde. Razumela mu puta, Pero, pa zašto mi nisi rekao? O, gospodin Amerikan. Idi po peškire. Dobro. Nobody call me. Molim? Čekaj, daj me, daj jasno. Kaj meni vodi call for me? No, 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 ne vodi, ne vodi, niko ti nije tražio, no. Pa zašto mi nisi rekao i od kada on dolazi ovde? To sam nije bio onaj prvi put i priberi se, može neko da naiđe svakog časa. Ma ne mogu da se priberem, kako da se priberem, zapaljena sam, Bože, Bože, a ima tako divnu ženu. O, gospodine doktore! Dobar dan, gospodine doktore. Dobar dan. Imate li slobodnu sobu za mene? Aha, povijek za vas, gospodine doktore, pa vi ste baš slobodan čovek. Izvinite, gospođo, nisam vas primetio. Aha, pa ja se trudim da me ovde niko ne primeti. Znate, bolje za mene, a i za one koji dolaze ovde. Ne ćemo sada, doktore, najaviti našim filozofskim razmišljenjima. Doktor je došao ovde da se malo provede, da se malo opusti. Da, da. A da li me neko traži među? Da nije još. Evo, toliko bolje. Gospodinu doktoru se izgleda sreća nasmešila. Ha, sreća. Prolazna vezica. Znate, mi je da zameram, ali nema vas ovde već mesec dana, znate. Ma, ali pršao sam malo levo,
Nije lepo biti nevaran. A ne, gospođo, uvek sam bio sa istom damom. Ne misli ona doktore na vas, znači o nama i našem hotelu, da. No, taman posla da mislimo o vernosti u ljubavi. Onda bismo mogli odmah kata nas dostavimo na vrata. Hoćeš li molite da odeš i kažeš sobarici da donese već jednom te peškire za dvoje? Dvojke ima dovoljno peškira. Dobro, dobro, proverit ću svak. Svoj ne kukuće. Ajde se vašom ženom, ajde se vola nervna. Ko će razumeti žene, doktore, ponekad im je zaista, zaista teško ugoditi. Da, nego, u vaš hotel vozi se kao uvijek, nigde portira na vratu. Jao, taj poš. Ne poš, Gabriel, onaj lepi Gabriel. Vi ne znate? Ne. Pa da, to je razumljivo s obzirom da dugo niste bili ovde, otpustili smo Gabriel. Pa zašto bio je tako lepo? A bio je preteran. Ne razumljivo. Znate šta, poš se nije mogao trpiti. Ako je gospodin prvi ovdje sa damom pretio bastos da mu personal ne da zavedi tu istu damu, to je nedopustivo, znate, mi smo ozbiljno. Znači, i to se dešavalo ovdje. O, da, i vrlo često, zato smo i uzeli poša. No, on nije prekrano. Ali nije ni pretjerano vredan, da ima mnogo što da mu se zameri piće, na primjer. Čini mi se da malo više i malo češće voli da popije. E, dobro, ima i toga, ali može ovdje na probnom radu. Kako mi odgovara? Leti iz hotela. Ovdje mora da bude discipline. Za mene je to najvažnije. Ja sam vojnik i držim do discipline. Znači, vaš čin pukovnika nije nikakva šala. Kakva šala, pa on je vojnik, ali uvek vojnik. Znači, vi ste pukovnik u civilu. A, baš tako. Ježet? Molim te da opratiš gospodina doktora za sobe broj 10. Čekajte, da petica za ono nije slobodno? Nažalost, nije. E, štete. Ali desetka je tako da ne imajte raspravi. Pa kad je tako, onda u redu, nema problem. Proverit ću da li je sve. Mislim da je sve. Pa izvolite onda. U redu. Gospodine Pukovic, ako me neko bude tražio, odmah na govest. Ne, vidite, bit ćete odmah obavešteni, doktore. Odmah. Slušaj ti, bolje da se ne pojavljuš ovo. I zašto dolaziš kad ne umeš da se kontrolišeš? I neću više. Muka mi je od ovog mesti kad imam šta se sve ovde radi. Jeli? Čekaj, a nije ti muka da brojiš pare koji donosi ovaj hotel, a? Bolje da ode da se ne bi poslije. I ja mislim da je bolje. Kupi ti! Dupadi, kupi mi je. Gnjavatoru! Gnjavatoru! Da, Amerikanac. Izvini što moram da ti kažem ono što ti mislim, kad već ne razumeš ono što ti kažem. Glup si ko noć, imaš glavu kao bik, a i rogovi bi ti lepo stajali. Ti si gnjavator glupi. Ti si gnjavator glupi. Ne, ja nego ti. Ja gnjavator glupi. Ti, nema na čemu, nema na čemu. Mogu još ponešto da ti kažem ako hoće. Nego sreća tvoja što sam fin ljubav da mi lepo vas. Dobar dan. O, dobar dan, gospođo, dobar dan, izvolite što želite. Sobor ime gospodina Viktora. E, ovo, gospođo. A, da li što neko pitao za ovo? Nije niko, ali je gospodin Viktor rekao da o nju uvedemo damu koja bude pitala za ovu sobu. Ali, mi se poznajemo, vi ste ovdje već bili jutros. Da. Pitali ste za crne hozantregene. Opa, gospođo, pa nismo se nadali da će tako brzo opet da se vidimo. O, gospodine, kakav je to način? Izvinite, gospođo, izvinite, upravo ste. Izvolite pogledati sobu, vrlo je udobna. Krevet je, gospođo. Gospodine, to zaista ne zanima, hvala. Ovdje, gospođo, ovdje vam je kupatilo. Hladna voda, topla voda, hladna tuš, maže. Ja veram da stanem, ovdje, hvala. A ovdje, gospođo, skrećem pažnju, gospođo. Skrećem pažnju, sa obje strane kreveta, po jedan. Gospodine, hvala vam, ideću sam, hvala. Gospođo. Gospodine, nisam mi više potrebni, hvala. U redu, gospođo. Luga pokoran. Gospodine, izađite već jedan. Au, ovo je neka baš nekulturna ljubavica. I baš neopisan čovjek. Puš! Izvolite malo, dobro da sam te vidio. Hoćeš li uskoro završiti? Još malo ovdje. Šta je? Šta je s tobom? Zašto tako govoriš? Pa nije valjda da si već pijan. Ne, boli mi zub malo. Dobro, onda požuri. Budi ljubazan i obuci uniformu, počet će da dolaze gosti, moraš biti u uniformi. Razumim ga! Ajde, požuri! Razumim! Ja, opet ovaj Amerikanac, idi vidi ko ću tako hoće govoriti. Razumim ga! Come here. Nobody call me. Neće? Nobody call me. Paš bre! Nobody call me.
Svoga ne ima gospodina Viktora, molim vas. Vi ste gospodin Viktor? Mogu naravno da nisam, ali ja ga zastupam, ništa ne mora. Pa da, telegram kaže da u sobu imamo gospodina koji bude tražio sobu u njegovo ime. A tamo je tu gospodine. O, već je tu, već je stigla i kažete mi, je li zgodno? Ste birali gospodina, vama je sigurno zgodno, mislim. To mi kako da vam kažem, nisam je ja birao, znate, ovo je sastanak na slepu. I pre nego što uđem, ako je neka matora veštica da ja... A ne. Šta? Udavio je malo onako čošta se, ali što je onma je? Onma je lepa. A gdje mogu da? To je on. Gospodine! Moji, gospodine! Gospodin je stigao! Izlazimo odmah, neka uđe. Čuli ste, gospodin. Hvala. U patilula. Neka vam je sasrećao. Hvala. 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 Ste ljubazni. Sad molim vas. Da. Ovo je jako interesantno. Trebalo bi originalno da se upoznamo. Znam. Ovako ću. Ne. Znam. Ovako ću. To si mi, moj mužiću. Evo, konačno si uhvaćen. Da vidimo kako ćeš sada ti zvučiš. Ujo! Kako ti mi imamo? Ja, neko želu pozdrav. Ljubav na prvi pogled, ja neka sam. To je jedno, ostavi me! Ne, sad razumem. Pisali ste ljubavno pismo svom mužu, misleći da ćete ga uhvatiti u prevari. Da. E, pa Raymond, pogrešili ste. Muž vas ne vara. I znate li šta je još rekao kada je vidio to pismo? Rekao je, pa pobogu šta ta žena hoće od mene? Zar ona ne zna da ja ne varam svoju ženu? Tako je rekao. Da, tako je rekao. Čak je poslao mene da ja to kažem. Sam ja glupa. E, sad se kajete, Raymond, ja. Kajem se, naravno da se kajem. Sada mi je žao što ste ga optuživali. Naravno, da mi je žao što sam ga optuživala, ali sam sivni. Nemate pravo da ga optuživam. Nemate pravo da ga optuživam, nemam. Nemate pravo. Nemam. Ali rekli, sad nemate pravo da ga optuživam. Jo, Tuna, čekajte, čekajte, Tuna, stajte. Panite, Tuna, stajte. Da se malo poradimo od uzbuđenja. Od uzbuđenja? Ali Raymond, pa iskoristit ćemo vaše uzbuđenje, dok je sveža. Uvodite to! Uvodite, uvodite! Pa Raymond, zar mislite da je sad, kada je sudbina umešala svoje prste, da odemo odavde, a da ne... Slavo mi sudje, slušajte me! Oborite me, još jedan, ja zovem u pomoć! No, znam ti koju pomoć, paš mi da... U pomoć, u pomoć, u pomoć, ljudi! Ej, u pomoć! Viktore, vidiš? Idem ja. Pa šta ću još mu? Pa šta ću još mu? Ajde. Viktore, prijatelju. Jer mi svoje mačeva. Ljubavi,
Okolosti nas su krivili, ali mi nismo krivi. Ljubavi, ni jedno nas dvoje nije očitivo, ali su suspjerni. Jeste, za sve krivo pismo. Ne, nije pismo, ja sam se. Da. Ja ću sve krivo. Jeste, jeste, to je sušta istina. Ljubavi, ti vidim gledaš što sam pisala to pismo. Ja! Ja, kaži mi da veruš! Pa verujemo, verujemo! Ti šta im je? Mene taj tvoj smeh boli! Boli vas? Da! Moj smeh? Da! Pa stvari, međutim očigledno. Ja možda ljubavi da te uvijek, ne moljamo da... Slušajte vi mene! Vi ćete me sada izviniti, ali ja moram da odnesem moju vernu tu četvorku. Vernu? Vjerujem, Viktore. Viktore, pobogu pa... Pa moram! Ljubavi, pa ovo... Četvorki ne čekam! Ovo je to! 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 Ovo je Pa ja mu verujem. E, dobro je. Stvarno mi veruš. Pa dobro je. Stvarno mi veruš. E, ako mi veruš, onda mi je poljubi. Ma ja? Da, pa, ljubi je. Pa stvarno misliš, da ništa nisam krila, to onda mi je poljubi moja. Jest. Rado. Tako. E, viš ga. Tako. Viktore, poljubi me. Viktore, sad ćete mi izviniti, ali ja se stvarno moram da odnesem vernu tu četvorku. Ti ćemo sada ljubiti. Pa ljubavi ga ovaj Viktore, pa kakav vernu tu četvorku. Šta sad? Sad ću ja! Samo nesi moju vernu tu četvorku. Pa kakva četvorka kakav vernu Viktore, Viktore? Ama ljudi, više ja nikam Viktor. Ja sam Boš, kortorski sluga. Stopu se na nebu. Boš, šta ti je Viktore? Ti je Viktor. Viktore? Gospodine, molim vas, objasnite nam ko je ovaj gospodin. Nije nikakav gospodin, to je Boš. Boš? Boš? A da, Boš? Boš? Ko sa bocom u ruci? Lepo sam rekao, kako Boš? Ti malo, jeli, ti opet počinješ, šta ti ta boca, kaži mi? Gazda, ali to je za njih dvom. Gazda postupi sa njim, ja bi se još kolebao. Ali Viktor, čak i da je hteo da nas uhvati u prevari, ne bi dozvolio one udarce na ovom u... Ništa više ne razumem, po kojom Viktor Boško? Pa, verovatno, previše bit ćemo Viktora, ali nije on. Ne, meni je loše. Šta da radim? Sve popi mi vode. Šta da radim? Da idemo kupati. Može. Da idemo da sumi. Vodi se. Remo, sve će biti u redu. Molim se. Ja, Remo. Remo, sve će biti u redu. Viktor! Jebo vas vi! Pa jeste, bolje mi je sam Viktor. Vidjela može, stokoviće se biti mi nešto molim. Da, sad ću ja da mušu. Samo da... Kami! Kami, stopi! Ješte mi smijeti! Pa šta ćeš ti? Šta radiš? Pitam se o njega! Kako se rekao? Šta?
predmet čija mi namena nije poznata. Možda vi znate šta je ovo? Srebro. Moguće. Vrlo neobičan bolnik. Verovatno je neki starinski natik. Vrlo verovatno. Sigurno je neko od gosti izgubio, pa nema da. Ništa proti biti na recepciji. Ali, gospođice, kažite mi, da li je dolazila ovde neka gospođa i tražila sobu na ime gospodina Viktora? Jeste. I gde je ta soba? Ali, gospodine, znate da nemam prava da vam kažem? Dede, gospođice, dede, mene šalje lično gospodin Viktor, a njen muž, Španac, Ludi Carlos. Ako je zatekne ovde, on će sigurno ubiti. Bože. Sada mi kažete gde je ta soba. Znao sam da može brzo, brzo. Doći do toga, evo to je ova. Ova. Bože, ne bude! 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 A mi? Šta je to? Šta je to? Šta je to? Ute da nam dinguje! On! Ute da nam dinguje! A šta li je tražila moja žena u ovom hotelu, idem da je stignem? Umalo me ne obori. Svašta. Vi tražite sobu, gospođa? Ne, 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 gospođice, molim vas, recite mi, da li onaj čovjek koji me umalo nije oborio tržeći mi stepenice, nije tjen, sobar Viktora Emanuela? Vrlo je moguće, gospođa, jer je tražio sobu na tebi smaštao ime. Znate, to vam je jedna vrlo zavišena priča. On je došao da obavezni gospodin ti je suprug sve saznao da beži iz hotela i će povaj sve na obitelj. No, čudo jedno neviđeno. Strašno. Nego kažete mi, molim vas, gospodinice, koja je soba rezervisana na ime Viktora Emanuela? Ova soba, gospodinice. Ali ima neko ime? Znate, ako nisam sve vreme bila ovde, moguće da je neko ušao. A ja mogu ja dođem? Vaša volja, gospodinice. I onako mi je rečeno da stavim sobu na raspolaganje svakog ko želim bude pitao. Idem ja. Izvolite. Prijetno. Raymond? Raymond? Nema nikog. A lepo mi je Raymond rekla da dođe do potru, sob, pa je rezervisana na ime Viktora Emanuela, kako bi ga zatekla na delo, sad nema nikog. Ma da to se sve mi je već izdogađalo da sam ja zakasnila. Šteta. Verovatno je bilo zanimljivo. Gospodine Viktore! Tijen! O, kako ste me prepali! Najpod sam vas našao. Mene ste tražili. Jeste li videli Tijenom u sobara? Da, mislim da jesam, ali me nije primetio. Ja sam vam poslao da vam kaže, ali kad sam shvatio da je papica Amerikanci modlža, da što vam lično kažem. A šta? Šta da mi kažete? Draga Lisijen, primio sam pismo koje ste uputili meni. Kakva ludost, mene boli. Molim? Zašto, pobogu, niste potpisali pismo? Pismo? Koje pismo? Ono koji mi ovde zakazuju me sastanak. Da, pa ja, pa ću reći, pa kako znate da sam ja? Pa ne znam da ste ga vi pisali, pokazao sam ga vašem mužu. Šta? Pa nisam isključio da ste vi pisali pismo. Šta kažete? Da, kad je vidio pismo, prepoznaje vaš rukopis. Pa... Polude, preko će vas ubiti. Jao, gde je on sad? Pa ne znam, sigurno Julija vam. Julija vam, pa da. Stojimo ovde, pa bežimo. Pa bežimo. Bežimo. Bežimo, da ljubavi. Hajde. Evo ga, kompanije, saberite se. O, pa izvinite, onda se upoje. U redu je, u redu je. Ja sam Napoleon Bonaparte. Bonaparte! Pa da, koli mi budalo! Opet si pio, pa sam tam pio! U narod sad ide gore. Dobar. I kako je to govide? Šta si to? Šta si to? Ko? Skine to! Skine, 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 brzo! Ajde! Gospod, ovo je luč. Skine da je to i oblači uniformu, neću više da ti govori. Ajde, oblači uniformu. Neću. Šta, neće? Neće. E, ili da kažeš da nećeš? E, baš hoćeš. E, baš neću. E, baš hoćeš. Dobro, dobro, dobro. Brzo! Brzo! Brzo, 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 brzo. Ajde, sad mrz! Ma, čisti su sobu. Ma, pole! Brzo, prelula! Čubre jedno pijano.
On meni da kaže da neće, on da mi kaže da neće. Bože, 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 koga sam ja zaposlio, a on nije ni ovdje da čuva. 3 dana da je kod mene. Samo 3 dana u legiji da je naučio bi ja njega pravi. Gdje mi je uniforma? Pisa koja je? Crvenja pravo. Opa. Ko po meni ključa. No ne veze, imam sako koji drugi. Onako moram da stavim pred očekan gost. Pa šta je bilo? Supruzi naše gazde je pozdelo. I zato ste me zvali? Da. Pa mogli ste lepo su. Tu neki ludak, ludi neki španac sa pištoljem maše. Hoće sve da ih pobije. I vi zato me... Žena dobila nervni pomoć. Ja zato nuzni mera. Pa mogli ste lako imate sifon sode, štrpnete u lice i ono bi se opalilo toga. A ne znaš zašto mene nuzni mera. Ama kad ste već ovde, dajte, molim vas. Ajde, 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 ajde. Gospodine Luda, kako mi je izudarao, ako ovako dočekuje goste, sigurno mu niko ne dolazi 2 puta. Ti sako čovjek, ti sam ga ostavio. Zavarali smo tako, mi se samo da što petne, ali sako idemo. Evo je portira. Pošto, dojme na taksi, onda molim. Molim? Taksi. Moja žena. Nije dobro. I kurnel sa njom. Nisam to ja. Šta radite vas dvoje ovde, jeli? Ali puno prije, objasnili smo ti. Šta si mi jasnio? Šta si mi jasnio? Šta si mi jasnio? Thank you.
šta, kako, šta mi je to? Zatičete tamo? Ne, mi si sad. Da, tebe sam zatičao. Ja nisam makrova. Aha, pa ja sam mislila da ćeš ti da nađeš neko bolje opravdanje, a da mi kažeš da te nisi makrova. Da, mi je to ti veroj. Ne mogu da kažem, ono što mi je pusti me to. Ženo, ja sam tebe video, video sam te rođenim očima. Šta je to neki dok? Molim, molim. Pa vidio sam te jurnjevi tamo sa nekim. Ne, da, tebe sam vidio. Ja nisam se makro, da. Od tebe ne zopira da li smo vidio nisi. A, zajedne, Boga, pa kako da laže kao nekakva belosetka žetura. Viktor se nije vratio. Nije, gospođo. Hvala. Gaz. Molim? Nešto ste rekli. Ništa, gospodin. Ne, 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 nešto ste rekli. Raymond, vidite kada ste sami sami kod kuće, ja bih dana. Hel, nešto je da sami da me ostavite sam. Pa zar mislite da je bolje kad Viktor dođe na iza? Naravno, pa ko znam kako će se raspoloženju raditi turneo. Pa, dobro. Pa vi kao da niste ušteni rekali. A ne, mislim, znate, ja imam ovaj... Imate, imate. Svi ste vi. U napadu hrabri, ali se kukavički povlačite kad god za gost. Ali, Raymond, pa ništa se nije desilo. Ali moj muž što ne zna tu meli, pošto nas je tamo zatekao, ima pravo da... Raymond, ja se više kući ne vraćam. Ne, ne i ne. Stanuću ću ispod nosa, ispod nosa ako treba, ali da se ponovo nađe oči u oči sa onom svetom muža. Više ne! Jao! Jao! Jao, ne mogu više da se, jedna sam se pribrala, sva se neće da sam naišla na Viktora u hotelu, inače, ko zna šta bi bilo, on mi pomogu da pobine, jao! On je bilo? Da, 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 on mi je pomogao, no isto vreme mi je zbunio, jedan moment pomaže mi da pobegnem, ja izađem za trenutak, vratim se ove pogleda, Bero, pa mi kaže, što kaže? Pa ko je ovaj, sam Karusa? Da ga poznajem, te kažem, zabavu, gospodine Viktore, pa to je moj muž, pa vi njega poznajete isto toliko koliko poznajete i mene, a on me pogleda, Bero, pa mi kaže, poš, gospodjo, ja sam poš, mi nama je govorio da je poš, isto kao i nama, isto kao da je, kao da je pogubljen, u jednom momentu je rekao Čantre, on, potrski momak, Ja počem da paničim, pa kažem zapaka, gospodine Viktore, pa nemojte više i vi plašiti. On me pogleda i kaže, šta kaže? Poš, gospodine, ja sam poš. Poš! Čemo se vrati na mi su vi, ja sam uplašim. Ja ste mi kotili, jurnem, ja ste mi kotili, svoga muža, moga muža, i pobegli me, ja još bežim. Još bežim. Ja bežim, ja bežim. Ljudi, ja bežim. Pamet, nešto čudno bežim. U lepom smo socu! Karlos! Karlos! Ko je? Koji gospodin? Gospodine! Koji gospodin? Gospodin Viktor, samo ne znam šta me stoji. Na nakon je pitao da li ovdje stanuje gospodin Viktor. Šta? Ja se pomislim da se šalim, pa mu kažem, a naravno gospodine, ovdje stanuje gospodin Viktor. Ali on se uopšte nije šalio. Samo mi je rekao, šta je rekao? Recite ga da sam došao zbog Unicorn. Zdravo! Gdje u hodinu? U hodinu, čekaj. Čekaj u hodinu. Reciti mu da odmah uđe. Ne, da gospođe, šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Pa šta ćemo se... Viktore, o čemu se okrade? Dobar dan, gospođe. Viktore? Gospođe, ja nisam Viktor, ja sam Boš! I dragi gospodinu Viktor! Ne, to rekao sam. O, Bože. Šta je? O, vas poznajem. Bili ste danas u hotelu, pomagala ste maca. Ali ne moram. Pamtim, pa će opušiti. Ne moram da stavite o tome. I posljedno se tako ponađa, že mi se nemoj nešto, nešto kaži. O, sa vama sam se ljubio. Dobro, kako se hoćemo da ponovimo? O, pa tu je vaš živola. Dobro, kako se ne... Kako ste? O, Viktor, zašto praviš budalu od sebe? Ana, čovječ, nisam ja Viktor, ja sam Poš. Poš, Kotranski sud. Opet, Poš pa Poš, e. Oj, niste tu! Umala vam su na majh šašavi muž ne povija danas. Dobro! Svi ste tu! Svi na obupu, a? I svi živite zajedno! Ovo! Jaznik, bolestan, ne zovite lekara, bolestan! Odmah, odmah! Ne, ne, nije jasno zašto pravi budalu od sebe. Zašto tera COVID-19? Ja ne. Viktore, ljubav. Ako si bolestan, reći, ljubavi se lečit će. Hoćem. Ako se prepaš, kažem ti da je sve glupo. Već smo ti objasnili da ničeg da nije bilo između turnela. Evo, i gospođa Lucijen, i tu je to. Absolutno. I prestao više fizično vas podalo. Ja? Da, ti u jednom trenutku priznaješ
kao ono što je očigledno, ako tu nas nešto grliš i ljubiš, da u drugom trenutku hvataš gospodina, to nema za dušu. Da. Ja sam u mas batao za dušu. Jesi. Izvinite, molim. Šta ti to znači? Da li nam veruješ ili ne veruješ? Ma ne veruješ, ma mi uniš, ne znam šta. Ja sam doktor, dobar doktor, ja lečim ljudi. No, znam što radi doktor i sam blesan. Znate ko šta radi? Sve i pejte budalu od sebe, ja? Možete mi jasno? U stvari, mnogo od toga mi ovdje nije jasno. Hoće da mi se razjasni. Naravno da mi je jasno. To je zato što ste umorni. Umorni, ja umoran jesam. A kako i ne bi bio umoran čoveče, možda sam u penziji. Pa sam ubrisao ovaj... Razumem. Ovo ribokota. Razumem, to što se tu. Sad se lepo skinuti i leči. Pa ma ne mogu, moram se vratim u hotel, čovječe. I nisam pola stvari završio. Ma dobro, sad se lepo skinuti taj sako koji vam je neudobar. Evo ga je tjer, nosi kućni ogrtar koji je vrlo udobar. Ma nije mi neudobar, naprotiv, samo nije moj. Ja... Ja sam u stvari došao po svoju uniformu, dedo! Sad si se... Razume se. Ubucite ovo samo dok ne dođemo do uniforma. Da. Gospodin, vam imate odličan krevet, možete da prilegnete ako želite. Rado, ali ne mogu. Moram se vratim, da već sam rekao ovaj moment. Dobro. Ali prema što se vrati u hotel, može jedno piće? He, piće može. Može piće. Ali na brzinu, snogu. Ubucite mi mantiju, sad ću. Žulim, mnogo žulim. Gdje, moram sad. Evo, gospodin, ja i 10 sati od ovo. Dobro, dođi ga odmah opustiti. Odmah odvijedno. Odvijedno. Izvolite, gospodin, evo vaš kućinit. Evo vaše piće. Piše tak sumnjiv. Pa da. Gospodin, jeste si neki fin mladić. Daleko sam ti ja odmah. Pa ne, gospodin. Vaše piće, da, vaš viski. Šta? Si ovo neko jako piće gore? Jeste jako, gospodine. Jesu si neki fin, Vanić. Baš mi je žao što si robonja. A zašto sam ja robonja? Sad me podinite gore da se ljubijam! Vredno, mi kažete zašto sam ja robonja. Šta si mi obolio, bre? Nisam ja. Ne, o koje? Pa vidio sam! Šta? Pa vidio sam samo u hotelu vas i vašu ženu. Ma ne, gospodine, moja žena... Pamtim, faci rekao. Ma ona uopšte nije ni bila u hotelu, to sam ja samo bio. Hoćete da prilegnete? Ako vi tako kažete, onda do... Šta? Da prilegnete. No, mogu bi malo nešto, no, kako li su moja? Pa nešto je bilo. Evo idemo do sobi. Doktor! Šta mi kaži? Ne pumira da nebe. Šta vam je sada? Nebe da pumira, neće me da... Gdje je moje piće, čovječe? Piće? Vidome? Ne, piće. Pa gdje si pio? Samo što sam se okrenuo i on izrašao i... Rolonja! Gdje mi je piće? Od sobi, gospodine. Zašto tako govorite? Zašto vam dao nepca? Neke meni kažu puta i muda i u petu pomadu. Nema. Neke Amerikanca su zdravio petnicom u bilicu i vi ste izgubili nepce. Nijete njegu da daj samo to. Da li ti da imamo mnogo nepce? Dobro. Smirite se, slušajte. Evo ja sad idem u drugo nepce, a vi sedite s njim se dogovorite. Molim da te molim. Ajde. Ođi taj, vidu pje, ja njem njep. Ođi da mi je super da si tu čovječ. Vi, šta ti je čovječ? Viktore? Šta ti je? Ođi udvojate! Ja sam tu! Viktore, ja sam tu! Kami! Gospode Bože, šta mu je? Vas dvoje. Šta ste radili kad sam zatekao one ruke tamo? Ja ne. Šta ste radili? Šta ste mi objašnjavali? Mislite da možda je muška za noć? Ne, mogu da vas gledam! A na grudi i kupite mi se soču, ne mogu više da vas gledam! A na grudi! Ma zavrlo, gospodine! Gospodine!
Izvinite, doktor. Dozvolio sam da me gnjata nas, izvinite. Ma, dobro, dobro. Sada. Dobro, dobro, sada, bar znate kosti. Da. Odeste, bojte mi, sada znate kosti. Čekajte, zar ja imam običaj da ne znam kosa, da ne prepoznam ljudi? Ne, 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 to nisam ja rekao, samo kažem da sam sada mnogo bolje. I se desi kao i svakom normalnom čovjeku da se iznervira, ovo i se iskontroliše, ne razumijem koji je problem. Da. Mnogo ste blesat, ali ja na vašem mjestu bih ipak ostao u krevetu, ne bih ustavio. Mama, dajte, molim vas. A i za Boga, zašto ste oblačili uniformu? O! Da. A zato što su me natrali. Ali dosta mi je više da hodam okolo u uniformi kotlanskog momka. Zamislite, molim vas, ja u uniformi kotlanskog momka. Da. I svašta sam preko glave pretulio ono vašo hotelu, to drago ste mati, svašta! Pa zar ste bili tamo? Pa, ipak sam bio. Pa nije bilo pređeno bilo. Pa nije, ali ipak sam bio. Znači, batine, tamo, batine, ono mu gazda uzak kolemenu sobu. Htio da me ubije, umalo vratnik sam svoj morsu da beži kroz prozor. I kao kec na 11, Karus! Poludeo je on, on je htio da me ubije. Kažem vam, svašta sam pretuplavio preturio danas, svašta! Bože, kako je bolestno, Bože, koliko je... Ceo život ovo neću zaboraviti, dok sam živ. Izvolite, gospodine. Da. Šta je bilo to mi? Pa ništa, gospodin doktor je tražio da mu... Da, ja sam nešto tražio, mi je donio, tako da... Ja sam mu donio, da, dobro. Izvinite, sve ovo mi je tako dotuklo, baš sam umoran. Idemo ovo do pilek, ne bit ću svoje radno. Hoćete sami, gospodine? Ne, hvala, Edo. O, gospodine pukovniče. Dobar dan. Došao sam da vratim neki predmet pronađen u ovom hotelu. Mogu li da pogledam? Naravno. Gled, kamijeva nepca. Nepca? Da, kako on to gubi po varoši. Strašno. Slušajte, idem ja sad kod njega, mnogo će se obraziti da ih dobijem. Vidim. Antonet, da li ste možda vidjeti gospodina kamijeva? Da, zatekla sam ga. Sasvim pogubljenog i golog, tušira se. Ja, izmjera njega. Ako se ne varam, ovo je Bošova uniforma. Šta će ovo? Moj momak je dolazio ovamo. Vaš momak ne, zašto bi on dolazio? Doktor, ja budem jer mene tamo u sobi. Doktor, šta ćeš ti ovdje životinu jedna? Šta ćeš ti ovdje? Gospodine, ti što ovdje? Gospodine, ga nešto? Pa znači čovjek kog sam malo pre vidio u svojoj sobi, za koga sam pomislio sam to ja, a to je u vas stvari bio vaš sluga Boš. To je bio Boš! Čekaj da nema nikoga smo videli sa Bosom u ruci u hotelu, to je bio Boš! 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 Evo mog pića!